David Miloradović više od 10 godina je na rukometnom terenu. Počeo sam tako što sam na nagovor nekih prijatelja, pošto to sve tako ide u tom periodu kada si, da kažem, još klinac. I na nagovor nekih prijatelja, ajde, ostao sam u tu školsku sekciju. To je bilo u okviru kluba Radnički Fidelinka, tada iz Bajmoka. Oni su se tada takmičili, to mogu reći kvalitetno, dosta takmičili u toj super ligi tadašnjoj. To je bila tada Srbija i Crna Gora još uvek i tamo sam počeo i eto. Svoje prve korake mogu da kažem da sam počeo u Radničkoj Fidelinci. Da li to znači da su svi ti prvi dani i neke prvi susret sa rukometom iz Bajmoka? Pa da, naravno, tamo sam ja proveo dosta godina. Znači, otprilike ja sada već treniram 11 godina rukomet. To je od nekog petog razreda osnovne škole do nekog prvog srednje. Prvog srednje kada se Fidelinka zvanično prebacila u Suboticu. Što se tiče toga da se takmiči, znači, možemo da kažem jedan lep period 5 godina u Bajmoku. Da li si ti jedan od srećnika tvoje generacije koji je mogao da dođe u Suboticu i da se uključi u prvi tim tada rukometnog kluba Fidelinke? Pa, koliko me pamćenje dobro služi, to je bilo 2004. godine. Mi smo, tadašnji trener je bio Nikola Gužva-Jevremović, poznati naš stručnjak. On je tada okupio, znači, da kažemo, bio je nadzor, svi su nadgledali, stručnjaci su nadgledali te mlađe kategorije, tu je nas bilo puno, da kažem, dece koje je počelo sa rukometom, što u Bajmoku, znači nekih možda 20-ak dece, što rukometna škola Fidelinka, gde je bio trener Saša Šaranović. Znači, ta škola rukometa u okviru kluba Fidelinke radila je pa sa otprilike jedno 200-tinjak dece. I sad došlo je jednostavno do toga, lošije stanje u državi i svaki klub više nije bio finansijski toliko moćan da on isfinansira igrače sa strane, a možda u svom pogonu ima neke kvalitetne igrače, kvalitetne momke. Sveća se da smo tada nas petorica smo tada potpisali ugovor, priključak u prvoj ekipi ovde u Fidelinci Radnički Subotica. Sa 17 godina David je morao da odluči da li će se posvetiti daljem školovanju ili ući u profesionalne sportske vode. Kako sam kaže, kada se nešto jako želi, to može i da se ostvari. Bavljanje sportom nije prepreka za školovanje. Ti se rado vraćaš ovde i rado dolaziš u halu sportova. Pa da, znam da ovde još uvek momci se takmiče, to je sad u okviru druge Lige Sever. Ja uvek rado se i čujem sa njima, popričamo, razmenimo iskustva kako je ovde, kako je meni u mom sadašnjem klubu. Uvek se čujem sa ljudima iz uprave, znači sa trenerom i sadašnjim direktorom Sašom Šaranovićem. Znači imamo jedan lep kontakt i svi vole i da čuju mene i da čuju kako sam, a ja isto tako volim da čujem šta se dešava u Subotici i uvek, naravno, kad imam vremena od obaveza i svega, navratim rado da pogledam utakmice. Kada su u pitanju mlađi igrači, da li rado daješ savete? Da, pa mogu i da kažem da sam po tom pitanju, baš sam bio aktivan u sadašnjem klubu gde igram. Ima jedan dečko mali, Nikola Matić, koji je isto iz Subotice, iz rukometne škole, isto Fidelinka. I on voli, mislim. Da se razumemo, kada me neko pita, to meni godi, naravno, ili ipak prošao sam jednu školu, rukometa kvalitetno, bio po kampovima, znači bio sam na najstarijem kampu 4 godine, na Borskom jezeru, gde su bili poznati naši stručnjaci kao treneri. I to mislim da je i problem današnjice, što jednostavno se ne zadržavaju treneri mnogo na mlađim kategorijama, ne radi se kao školski mnogo. I onda jednostavno deca izgube taj neki period sazrevanja u rukometu i onda kada nas, naravno kada traže savjet od nas starijih, od mene lično, ja uvek rado dajem i onoliko koliko mogu da pomognem, ja pomognu. Naravno, ne kažem ja, mislim, čovjek se nije rođen, naučen rodio i tako da ja kažem za sebe, ja još uvek imam mnogo da učim, meni je 22 godine, ali imam već neko iskustvo lepo iza sebe, tako da mogu da prenesem na mlađe kategorije. Posle 2 godine u Subotici, naš sagovornik je igrao godinu dana u Nišu, dok je u sezoni 2008. 2009. igrao u mađarskom klubu Oroš Haza.
Dve godine si nosio dres rukometnog kluba Fidelinke. Pretpostavljam da te vežu lepe uspomene. Pa, mogu da kažem da je bio od veoma velike važnosti, jer tu sam dobio onu pravu šansu da sam mogao da se istaknem i da pokažem nešto u stvari toj našoj rukometnoj srpskoj sceni, da ja postojim ovde i da treba ljudi da obrate pažnju na mene. Normalno, nije uvek sve bilo super, nije uvek bilo sreće, bilo je tu, znači i sreće, i tuge, i suza, i svega, ali smo svi zajedno nekako to trpili, mislim, tadašnja situacija je bila loša uopšte u celoj državi što se tiče tog ovog sporta i uopšte u klubu, pošto je jedan od velikih sponzora, glavni generalni sponzor Fidelinka izašao iz rukometa, tako da smo se, bukvalno smo ostali na, da kažem, tim mlađim pogonima. To su sve igrače bili koji su trenirali u tadašnjoj jakoj, znači da kažemo, rukometnom klubu Fidelinka. I svi igrači koji nisu našli neke angažmane dalje, koji su bili gladni nekog dokazivanja, su ostali ovde i koji su trebali normalno da se dokažu. Mogu jednog samo od njih da ga istaknem, to je, na primjer, Dragan Tubić, koji je dobio poziv sada na mediteranske igre od Cvetkovića, našeg selektora. Zatim tu je jedan Ilija Butović koji je bio kapitan Partizana. Tu je jedan Nedan Malenčić koji je znači, bio proglašen za najboljeg desnog beka juniorskog Evrope, on je sada u Švajcarskoj. Tako da mogu da kažem da smo na veoma, naravno i sebe, da istaknem tu. Znači mogu da kažem da nam je to bilo preko potrebno i da smo obe ručke to prihvatili. I naravno uz dobrog stručnjaka kao što je Predrag Petljanski, on je bio i naš kadetski selektor. Veoma dobar trener za mlađe kategorije i tako da smo se mi prihvatili tog posla. Jednostavno nismo znali da li ćemo mi uopšte opstati u ligi tada. Svi smo mi bili najiskusni igrači, da kažem, i to sam već videlo. Kvalitet normalno uvek mora da ispliva na videlo i nakon 5-6 kola sam već videli da smo mi tu među prvih 5 ekipa u vrhu, znači te prve savezne lige. A što se tiče one ekipe koja je zaista punila halu sportova kada je u pitanju muški rukomet, koliko ti je to značilo s obzirom da su ti igrači sada svi po nekim inostranim jačim klubovima? Pa naravno, oni su, znači, za njih može da se kaže da su afirmisani igrači i da oni znaju svoj posao, znači da su vrhunski profesionalci, da znaju šta rade. Ja sam imao, znači da kažem, privilegije da gledam jednog Momira Ilića, jednog Toskića, jednog Popovića, koji su mi mnogo su mi pomogli. Ja sam trenirao tada sa njima i mnogo mi je to pomoglo u svojoj karijeri, jer jednostavno ti možeš da naučiš rukomet, možeš da naučiš, ali ipak ono na terenu, one neke sitnice, neke koje izdvajaju te iz celine, to ipak moraš od jednih vrhunskih igrača da čuješ i da ti pokažu. Naravno, ja sam imao tu sreću da su stvarno svi momci su bili okej, da su svi htjeli da pomognu i njima je bilo drago što smo, nije bilo tolike razlike što smo mi bili mlađi po godinama mnogo i što smo igrački smo bili bukvalno deca u pelenama dok su oni bili ljudi. Trebali smo da se dokažemo kao mladi ovde u Subotici, da bi naravno mogli da napredujemo. Ja sam to i ostvario i primetili su me ljudi. To je, da budem konkretni, Zoran Tutaživ, koji je naš proslavni stručnjak iz Niša. I imao sam ja tu još par ponuda za Superligu, ali sam ipak se opredelio jer iza te ponude je stao jedan, da kažem, baš naš, mogu slobodno da kažem, da ne pogrešim, naš najveći stručnjak što se tiče rukometa. Tako da sam prihvatio tu ponudu u Nišu. Taj klub je bio, da kažem, isto kao i u Subotici, bili su tu i financijski problemi, bilo je to manje kadrova, znači to su mladi igrači isto bili i jednostavno kao malo iskusniji od ostalih sam pozvan ja i još jedan, mogu slobodno da kažem, čovek koji je u Leskovcu igrao, Đorđević, mi smo pozvani kao da budemo neke kostove ekipe i da ojačamo taj klub i da opstanemo u toj prvoj ligi. Mi smo u tom cilju, taj cilj smo ostvarili, mi smo uspjeli. Ostali smo ih čak što više bez jedne izgubljene utakmice kod kuće. Znači sve smo pobedili i tadašnje, znači prvake lige Smederevo i mnogi još. Igrali smo mi prijateljski mečeve sa superligašima i stvarno smo na domaćem terenu bili dominantni uvek. E sad, presudna situacija se dogodila kada igramo na strani i tu dolazi do iskustva, malo je presudno, tako da ipak ostvarili smo cilj, to je bilo najbitnije. Znači tamo mogu da kažem, vežu me lepo uspomene za Niš kao i grad.
za te momke sa kojima se i dan danas čujem, moje saigrače koji su bili i uvek se rado čujemo i tako. Mislim, to je sad sport. Naravno, ko ima mesto da napreduje, on traži bolje, traži veće izazove. Naravno, kada se jednostavno čovek zaseti, da kažem, ne mogu da kažem da sam se ja zasedio naše domaće scene rukometne, ali jednostavno takva situacija je bila da menadžer je da me kontaktirao i desile su se dve ponude, znači da im kažem, najkonkretnija ponuda Oroš Haze, ekipa iz Mađarske i ekipe iz Doboja, gde sam trebao da idem na probu na turnir, poznati internacionalni dvobojski turnir i tako. Međutim, bilo je reče, ako se ja odmah dogovorim u Mađarskoj, da ostajem tamo. Ja sam otišao, par treninga sam odradio, ono, normalno kako ide, sastavi se ekipica, odigra se malo nešto, vide se mogućnosti moje. I jednostavno, odmah su bili zadovoljni i neposredno posle tog je usledio jedan turnir, tamo Džoparoš World Cup, na kome učestvuju i prvoligaške ekipe i druge, bilo je četiri ekipe, bila je jedna ekipa iz Srbije, ADA. Jednostavno, tu sam se dobro jako pokazao, ja sam bio proglašen za najboljeg igrača turnira i jednostavno oni su iskoristili tu priliku i ostao sam u Oroš Hazi. Da napravim paralelu između, evo, mogu da kažem, te mađarske lige i naše. To je ta ekipa, Oroš Hazi je u prvoj B mađarskoj ligi, znači drugi rang ukupno gledano. I sa ambicijama da se uđe u viši rang, znači u Superligu gde se takmiče Vesprem, Big Sege, Dunaper. I mogu da kažem da je veoma jaka liga. Ne postoji puno razlike između ekipa koje su u donjem delu tabele i u gornjem delu tabele. Naravno, postalo je tu je bila ekipa Ferencvarosa koja je osvojila prvo mesto i plasirala se u viši rang takmičenja u Superligu, a moram da napomenem da su oni i igrali su finale Mađarskog kupa, znači oni su pobeđivali i Superligaše Mađarske. Evo, napravit ću samo jednu paralelu na početku drugog dela sezone, znači u zimskom periodu imali smo jedan međunarodni turnir međunarodnog karaktera u Kečkemetu, gde su učesnici bili Kečkemet, on igra inače Superligu Mađarsku. Bili smo mi gosti i bile su dve ekipe iz Srbije. Bila je Bačka Palanka, pred Sintelom sada Tarket i Vojvodina iz Novog Sada. Mi smo u polufinalu igrali sa Vojvodinom i pobedili smo tu utakmicu sa 7 razlike. Naravno, igrali smo u finalu sa Kečkemetom koji je pobedio Tarket i izgubili smo, ali hoću samo da kažem da Vojvodina je superligaški klub Srbije, a mi smo ipak drugi rang. Takmičenje u Mađarskoj i mogu da kažem da smo ih nadigrali jednostavno. Mnogo se ulaže, znači, u rukomet i mnogo se gleda, znači, do detalja. I što tehnički, taktički, što fizičke spreme, znači, u potpunosti. Poslednjih nekoliko godina unazad više od 80%, ako se ne varam, je naših igrača koji igraju po Mađarskoj. Pa da li to znači da oni zaista našim igračima pružaju maksimalnu podršku, odnosno koliko Rukometni savez Mađarske ceni naše igrače? Pa evo, na primjer, reću sam, znači to mogu da se nadovežem na prošlo pitanje. Veoma bitni faktor, znači, nažalost, je svugde taj novac i financije. Novac i financije i zbog toga i može da se ulaže u rukomet i igrači. Znamo mi svi sami po sebi, čim nemamo dovoljno financija, nažalost, to je taj neki, mogu da kažem, naš sindrom, ili balkanski sindrom uopšte, čim ima dovoljno financija, čovek se ne trudi dovoljno, nije dovoljno motivisan i on nema neku želju za napretkom. Ovdje, znači, mogu da kažem da je taj jedan presudan faktor, da je on bitan, naravno, taj novac i ulaže se mnogo igrača samim tim. E sada, što se tiče naših igrača iz Srbije koji odlaze u Mađarskoj, ovu ligu što ja igram, u klubu ima pravo je jedan stranac da bude registrovan. Znači, i u ovoj ligi to se odmah već vidi kako Savez rukometni u Mađarskoj, koliko ceni i koliko je spreman da stane iza svojih igrača, svojih kadrova. Znači, ne može puno stranaca da igra u klubu. Znači, jedan stranac i više se daje prilike da kažem mađarskim igračima, dok je već u Superligi drugačija priča, tamo može više igrača da igra. E sad, zašto ima naših toliko? Valjda zato što je blizu, zato što, ipak da se razumemo, Mađarska jeste da ima kvalitetne dve, tri ekipe,
ali je ipak po kvalitetu mnogo niže od jedne Francuske, od Španije, od Nemačke, od Danske lige. Tako da ipak mislim da ovde u okolini, tu je Grčka, tu je Bugarska, Rumunija, ipak mislim da je Mađarska ovako jedno zanimljivo tržište. Kada se dođe u taj, na primjer, klub, da li je to Kečkeme, da li je Dunafer, da li je Player, da li je neki od tih klubova, pa čak i u ovom mom rangu neke ekipe koje imaju ambicije za ulazak u taj viši rang, da se pokažu na nekoj evropskoj sceni. A što se tiče jezika, kako si se tu snašao i da li je bilo problema? Znači, jezik mi nije bio toliko stran. Ne mogu da kažem da sam naučio mnogo, ali dovoljno toliko da za ono što mi treba sve u Mađarskoj, da mogu sam da se snađem, da ne moram toliko, naravno, ono kad mi treba oko neke papirologije, dokumentacije, moram da se obratim za pomoć nekome, ali sve ostalo, znači što se tiče, na primjer sad banalnih stvari, odlaska, plaćanje nekih računa u neki supermarket, prodavnice i to, pošto, na primjer, to mi uopšte nije bio problem. I naravno, ja volim da učim i volim jezike i mogu da kažem da mi kad sam otišao u Mađarsku, da mogu da sam shvatio da mi jezici možda i leže. Tako da nisam imao problem sa time, a plus mogu da kažem je bio što mi je prvi trener u ekipi, u Oroš Gazi, Bajus Jožef, on je bio iz Ade, znači on je znao i srpski, zna i mađarski. Njegov sin je bio i plus još tri igrača. Znači neka četiri osobe koje su znale uporedo i srpski i mađarski. To mi je mnogo pomoglo tamo. Ja sam forsirao uvek, naravno, kod svojih cimera, kod svojih prijatelja koji su znali srpski, forsirao sam uvek da razgovaraju na mađarskom, da bi ja što više naučio i zbog toga sam, mogu da kažem, dosta sam vladao mađarskom. Koja je bila prva reč koju si naučio? Ne bi sada to da izgovaram. Šalim se, naravno, svi mi znamo to nešto. Pa prve reči su, nauče se ono levo, desno, pošto ja naravno bavim se takvim sportom i bavim se takvim poslom da jednostavno tu su prisutne razne akcije. Sad ne može, naravno, to je veliki broj akcija i sad kada bi svake i da nazovu nekako meni da budu lakše na srpskom, ipak ja nisam hteo. I onda sam naučio, znači to se zna levo, desno, napred, nazad, što se tiče u prodavnici, osnovne namirnice koje koristite, te mogu da kažem da sam te reči prvo naučio. Za svakog od nas, porodica je ta koja u svakom trenutku pruža podršku svake vrste koja je neophodna. Porodica je najbitniji faktor. Znači, kada vi dete pustite u taj jedan trenažni proces, ipak kad ste, ne kažem, kad ste mlađi, sve se to kao dete ide na rekreaciju, dete, ipak kao dobro je dete, tu da nije da ga malo sklonimo sa kompjutera, sa tih televizora, emisija, ipak da se sklone malo, da se naravno fizički razvije, ipak to još nisi svestan koliko je to bitno odricanje svega. Tek kad dođeš u jedan taj period, mogu da kažem, kada sam već ušao u prvu ekipu, onda se to vidi da je jedan to ozbiljan rad i treba mnogo odricanja, mnogo podrške treba da bi se uopšte uspalo. Naravno, tu dolazi do toga da ja nekad ne dolazi po mesec, dva, tri kod kuće, pa uvek se čujemo, koristimo svakakve video komunikacije od interneta, telefona, normalno, da bi ostvarno zadržali neki kontakt. Evo da spomenemo, ti imaš mlađeg brata koji je takođe u sportskim vodama. Da, imam mlađeg brata, 5 godina mlađeg brata. On se veoma uspešno se takmiči u fudbalu. Trenutno igra u kadetskoj ekipi FK Bačke u Subotici i mogu da kažem da je veoma talentovan i da bi voleo na neki način da mu pomognem i savjetima uopšte u sportu. Ja se ne razumijem mnogo u fudbal, mi svi se razumijemo u fudbal tako što gledamo na televiziji. Ipak ja mu do nekih detalja ne mogu pomoći, ali te neke sitnice u napretku, o želji, o motivaciji, o htenju, to mogu da mu pomognu. Naravno, kada dođu neke ozbiljnije godine, mogu mu pomoći sa te strane da neki menadžer ili ga posavetuju normalno. I on će isto tako trebati napraviti taj bitan korak što smo pričali. Da li biti profesionalni sportista, bilo to fudbaler, bilo šta košarkaš, odbojkaš, ili se preusmeriti možda na nešto drugo. Naravno, ja sam uvijek za to kažem da treba biti najbolji u onome što radiš. Bilo to sport, bilo to neka nauka, posao, pa i zanat neki mi je bitno. Cilj svakog sportiste je da uđe u reprezentaciju svoje zemlje. Da li si do sada imao priliku da budeš možda na nekom širem spisku i realno, da li očekuješ poziv u narednih nekoliko godina? Pa,
u okviru, znači u klubu, u Fidelinci, radnički još, bili smo se plasirali jedne godine na državno takmičenje. To je bila tada Bambi, Kadetska liga Srbije. I tu smo se takmičili po Vojvodini, prvo naravno kako to ide po regionima, da bi se smanjili troškovi. Sećam se da sam u Vojvodini, kada je bilo prvenstvo Vojvodine, završili smo na trećem mestu iza Proletera i Jugovića. I Jugović iskača i tada je sastavljena jedna, da kažemo, reprezentacija Vojvodine. Ja sam bio prvi srednji vek te reprezentacije Vojvodine, samim tim sam bio stavljen na širi spisak Srbije i Crne Gore. Znači, ja sam, mogu da kažem, da sam imao da li sreća, da li nesreća. Ja sam ta generacija bio, pošto u rukometu osjećaj generacije je parno godište. Znači, 86. 87. Ja sam 87. godište, a u mojoj generaciji bili su vrhunski igrači kao što su Žarko Šešum, znamo, Marković, Prodanović, koji su sada nosioci ove naše selekcije. Ja sam tada bio na širem spisku Srbije i Crne Gore. Jedini igrač koji je prošao 87. godište bio je Momir Remić mlađi. Znamo, svi naše proslavljene rukometaša Momira Remića starijeg. Tako da je on jedini ušao u tu selekciju i, da kažem, nisam ušao. Kasnije bio sam još jednom stavljen na juniorski spisak. Sa svojih 19 godina bio sam stavljen na juniorski spisak Srbije tada i na tome se završilo. Kažem ipak da se uđe u tu reprezentaciju, ipak treba da igraš u jednim kvalitetnim klubovima, kvalitetniju ligu da igraš, ali eto, mogu ne kažem, da li sreće, da li nesreće, naravno, nisu meni zatvorena vrata reprezentacije. Ja imam čak neki plan u svojoj glavi, pošto 2012. godine i olimpijske igre u Londonu, a i evropsko prvenstvo, ako se ne varam, kod nas u Srbiji. Sad, ja bih voleo stvarno da se nekako nametam, naravno, zbog toga sam i izašao u inostranstvo, zbog toga bih voleo da uđem sad u neki klub superligaški mađarski, pa jednostavno da se da uđeš u oči tom selektoru kogod bio tada, da nekako te primeti i što da ne, jednog dana i na probu. Nikad se ne zna, eto, moj kolega, bivši Dragan Tubić, je bio zaboravljen i jednostavno sa igrama i dokazivanjem, samo profesionalnim radom se dokazao i sada je na spisku reprezentacije. Pored ovog sportskog dela, ti ne zapostavljaš i svoje obrazovanje. Redovan si i student. Da. Mogu da kažem da s te strane nisam tvrdoglav i mogu da kažem da mi je veoma bitna strana bila i ta podrška baš iz kuće, od porodice. Uvek su me podržavali normalno u sportu, ali je bilo uvek da se i završi škola. Znači, uvek se škola, da li je bila, nekad je škola dolazila u prvi plan, nekad je rukomet dolazio u prvi plan, ali se sve završavalo na vreme. Znači, nikakve vanredne škole nisam završavao, sve sam išao redovno kao i svi drugi đaci ovde kod nas, tako da sam i nastavio sa studijama. Sad, prvo sam upisao ekonomski fakultet, jednostavno zbog obaveza i zbog daljine kada sam bio u Nišu, nisam mogao da budem aktivno prisutan na predavanjima i na vežbama. I zbog toga sam se prebacio na jedan drugi fakultet u Novom Sadu. I mogu da kažem da ga sad uspešno završavam, ostao mi još jedan ispit da završim drugu godinu i može zdravlje sledeće godine da budem absolvent i da završimo. Da li ti sada sledi mala pauza ili su već počeli pregovori za novi klub? Pa, ja sam imao pauzu, pod znacima navoda da kažem pauzu, zato što sam 23. maja se završilo prvenstvo u Mađarskoj. I nakon toga sam došao i onda su me čekale obaveze što se tiče fakulteta i imao sam junski ispitni rok. Tu je bilo gomila ispita i sve to trebalo postizati. Naravno, ja sam se trudio i stigao sam sve to. Ja kažem, nije sad to neki napor veliki, ali jednostavno si uvijek to nekim pritiskom. Bio i mogu sad da kažem, nakon ovog junskog ispitnog roka, da imam evo nekih mjesec dana da se odmorim, ali normalno, tu su već u toku neki pregovori, pošto ne znam se još da li ću produžiti ugovor u Orošnjazi, da li ću ostati, da li ću menjati sredinu, to se još ništa ne zna. Oni bi želeli da ja ostanem, ali tu su neke... Da li bi ti želeo? Da, pa ja bih želeo normalno, ali da se mi razumemo, uvek treba da se nađe zajednički jezik i da ja obe strane budu zadovoljni. Klub želi da ja ostanem, navijači su me lepo primili, ja sam zadovoljan bio u klubu, znači jedino kažem te neke finese oko dogovora, financijske neke što se tiče uslova, još da se usaglasimo i verovatno će ostati tamo, želim da je. Sportisti vole da igraju kada imaju podršku sa tribina. Na koji način se u Mađarskoj bodre ekipe, David kaže.
Možemo slobodno da kažemo da je ta publika uvek igrač više za ekipu. Ona je glavna motivacija, zbog njih se igra, zbog njih se gine na terenu, uslovno da kažem. I ova hala gde igram sada u Oroškazi u Mađarskoj nije neka velika hala, ali je gradska hala i mi smo najpopularniji sport u gradu, da kažem kolektivni, i dolaze, mnogo ljudi dolaze, znači uvek je popunjena hala, tu negde 500-600 gledalaca, ali da kažem bukvalno od 5 do 99 godina svi dolaze i svi nas bodre i svi nas vole. Imamo posebne rituale, uvek pozdravljamo publiku, uvek publika nas časti nešto, uvek se proglaša najbolji igrač utakmice, dele se šampanjci, pozdravlja se publika. Znači ima tih nekih rituala, da kažem nekih emocija između publike i tog terena. I naravno imamo i svoj klub fanova koji nas prate na svakoj utakmici, nas prate sa sve bubnjevima, sa sve opremom, sa zastavama i bukvalno su na svakoj utakmici tamo. Da ne kažem, čak par njih su i na svakom treningu nas prate. Koja bi bila onda poruka svim mladima koji možda tek sada žele da uđu u sportske vode? Pa prvo što bih rekao to je da se odluče ono što žele u životu. Znači da znaju ono što hoće da rade, nije bitno, ne moraju oni sad odlučiti pa da rade to ceo život. Normalno, menja se sve u životu, ali neko odluče i sad za jedan period, ako će to da rade, nek se posvete samo tome, normalno, što uvijek treba reći, znači škola na prvo mjesto. Ali ako će biti to neki sport, biti to neki hobi, mediji, nije bitno. Ako nađu nešto, nek se posvete tome i nek budu najbolji u tome i nek guraju prema tome. Nek odrede neki sebi cilj, neka idu ka njemu, nek pokušaju da ga ostvare još više, da ga prekorače. Normalno, neće uvijek to uspati, ali neka idu ka tom nekom cilju i ja mislim da kada ostvariš nešto, onda nađeš tu sreću u tome. Znači onda tek shvatiš da si nešto uradio i sad možeš da podvučeš crtu i kažeš ej, ovo je super prošlo, ovo mogu lako da uradim, ovo mogu bolje, ovo sam mogao bolje i uvijek neka teže više. David Miloradović, iako ima samo 22 godine, veoma je ambiciozan što mu donosi plus kako u životu, tako i u rukometnoj karijeri.